Bumblebee još nismo stigli, ali to treba da je baš iza ovog grebena. Ne razumem. Očitavanja su poludela. Kažem ti, doktore, dobro smo. Jedini način da se uveriš da si dobro, Bulkheade, jeste da prođeš kroz postupak odmrzavanja. Znaš da dugo izlaganje uslovima ispod nule može da izazove trajne posljedice. Ratchete, da li si saznao još nešto o našem otkriću sa Arktika? Ne još. Kapsulu ćemo da otvorimo tek kad se odmrzne. Najezda proždoljivaca. Ratchete, Arsi i ja ćemo u potragu za tragovima o poreklu našeg ledenog otkrića. Samo dok ti senzori još rade. Zapamti, kad temperatura dostigne ledene vrednosti, ne samo da je verovatno da će sistem da ti otkaže, već to je sigurno. Zdravo, docobote! O, zar vi niste u školi? Subotom? Imamo ceo vikend za druženje. I to sa tobom. Oboje smo došli s njim. Otkud to, Arsi? Posao, Jack. Na mene je red za izviđačku dužnost. Šteta. Dan je prelep za vožnju. Znaš, ne bih da ti bude krivo što me ostavljaš Izviđanje po Arktiku. unutra na toplom. Arktik? Od uvek sam želeo da vidim sneg. Poveo bih te s nama, Rafaele, ali uslovi su isuviše teški. Čak i za nas, autobote. Da, razumem. Ali, doneću ti jednu grudu snega. Bilo bi sjajno. Prenos izvršen. Tako mi nebesa. Pa, društvo, šta ćemo danas? Takmičenje u igricama. Igramo na ispadanje. Bulkheade, Bumblebee, ovamo, odmah! Pripremi se za uništenje. Da, ne igram ja to, Miko. O, plašiš se da izgubiš? Od devojčice? Daj ovamo. Bez milosti. Hej, Rafe, da probaš ti protiv Miko? Ne, imam neka posla. O, da! Ne možeš da nam naređuješ, pošto šef nije tu. Treba da zapnete. Zemaljski most ne radi. Optimus i Arsi su lako prošli u jednom smeru, ali me brine njihov povratak. Sklonite ove ploče. Hop, hop! Temperatura ispod nule i opada. Treba da se vratim u štab. Ko je? Otkud si se ti stvorio? Autoboti nisu pričali o ljubimcima. Da se igramo donesi?
Dobar, dečko, donesi. Ne jedi to. Ne, zagrcnut ćeš se. Ili nećeš? Hajde, vidjet ćeš ti. Evo, ti sad. Šta to? Divota, nema struje. O, ne, obrisao nam je igru. Ali, ja sam vodio. Šteta. Sasvim sigurno imamo neki problem. Ali šta je to što ga je izazvalo? Ili ovo. Možda je glavna mreža. Nadam se da je samo jedan deo nje pokvaren. Hej, drugari, vidite šta sam našao? Zauzeti smo! Hej, šta vam je, drugari? Skreplet! Šta je to skreplet? Najopasnija štetočina koja je ikad puzala po Cybertronu. Ovo ovde? Šalite se? Vi ste veliki roboti, a Skrepi je mali. Nemate predstavu koliko je taj malecki opasan! Ma ne bi on ni mrava zgazio. Lakše malo, junače. Wow, ovome se nisam nadala. Žao mi je, Bumblebee. Hoće li biti dobro? Samo Ogrebotina preživeće. Da li mi sada verujete? Skrepleti uništavaju mašine, jedu sve od metala, naročito živog metala. Pa, sredili smo ga i gotovo je. Jel tako? Ne. Skrepleti nikad ne idu sami. I bojim se da znam kako je dospeo ovde. To je zamka. Skrepletovska zamka. Prazna skrepletovska zamka. Mora da su lansirani u svemir veoma davno i nekako završili na Arktiku gde su bili zamrznuti. Dok ih nismo oslobodili. A sad su budni i željni klope. A koliko ih je približno? Na hiljade. Nestanci struje i šteta na mostu. Sigurni su znaci da nam njihova napast preti. Arsi, koji ti je status? Senzori mi otkazuju. Nek nas vrate dok se nismo smrzli. Optimus zove štab. Temperatura je u plavoj zoni. Pripremite aktivaciju mosta. Ratchet zove Optimusa, da li me čuješ? Imamo problem. Skrepleti su upali u sistem za veze. Ako uskoro ne uklonimo ove stvorove, od štaba će nam ostati samo staro gvožđe. Da mi odemo, a oni nek sede. Evakuacija sada nije moguća. Ako ponovo ne pokrenemo zemaljski most, Optimus i Arsi će da se smrznu. To je moguće? Balkjede, nema bežanja. Miko, ti nisi videla kako skrepleti smažu robota. Ja jesam. Rasklopete potpuno iznutra. Prvo od najmanjih, najslađih delova. Osigurač po osigurač, žicu po žicu. Dok ništa ne ostane. I to baš ništa. Čak ni sočiva. Mi ćemo da pomognemo. Mi nismo od metala. Da, nama ne mogu ništa. Obično, mislim da je ta vaša osobina zapravo veliki nedostatak. Ali čini mi se da je u ovakvim okolnostima ipak prednost. Onda dobro. U parove. Jedan bot, jedan čovek. Ja ću da pazim dok popravljate most. A mi ćemo u lov na bube.
Optimus zove štab. Čujete li me? Sigurno ne možemo da se odvezemo. Čujem da je sada toplo u Majamiju. Daleko smo od prvog mesta s umerenom klimom, Marsi. Pokušaj da stignemo bi nam potrošio previše energije i ubrzao smrzavanje. Dok nas Ratchet ne pozove. A hoće. Najbolje je da negde nađemo sklonište i sakrijemo se. Sad sam ja tvoj telohranitelj. Baš sjajno. Graf je onog našao ovde. Zar ne? Da li si upravo vrisnuo kao devojčica? Ne. Možda. Pričat ćemo posle. Polako, Balkide. Koncentriši se. Sve će biti... Bolje bi bilo da ovo nisam videla. Balkide, u redu je. To su samo neki kablovi. O da. Kablovi. Da li se oni ikad zasite bi? I kako ide to? Popravio sam oštećene provodnike, prevezao glavne šeme, ali zemaljski most i dalje nema struje. Oni lete? Niste rekli da umeju da lete? Ratchete! Nek, vatrogasni aparat! Ratchete, daj prvu pomoć. Puštamo energon kao... O! Evo vam! Arsi, probudi se. Samo odmaram oči. Što smo duže budni, duže ćemo i živeti. Šta predlažeš? Čekaj, možda neka igra. Da se igramo ko li je uspeo da zabrlja u štabu. Naše nevolje su možda rezultat prostog kvara. Bulkheadovo delo. Da vidimo. Veze ne rade. Možda nema i struje. Rmple je se verovatno sapleo kabl. Nije baš da je spretan. Sećaš se kad smo tek stigli na zemlju, a Bulkhead je ugazio u neki dalekovod? Ko bi rekao da onako igra? Bulkhead je možda prevelik za ovaj svet, ali je njegova unutrašnja snaga bez premca. Nikome ne treba suditi prema veličini.
Svi su gotovi? Teško. Ovo je samo izvidnica. Onda to znači da ostali znaju da smo ovde. Ako ih pustimo da nas pojedu, Optimus i Arsi se nikada neće vratiti. Moramo podhitno da popravimo zemaljski most. Možemo njime nekuda da pošaljemo skreplete. Zašto ne opet na Arktik? Vidiš da im smeta zima. Sjajno, karta u jednom pravcu. Uzevši u obzir koliki su, temperature ispod nule će da ih zamrzne čim stignu. Zato misli, Račete, misli. Ako most i dalje ne radi, mora da je prekinut dovod energonskog goriva. Da nismo povređeni, neko od nas bi to mogao da popravi. Recite nam gde je to? I kako da popravimo? Zapamtite. U redu je. Nismo od metala. Eno rupe. Hajde! Treba da radimo brzo. Dakle, ako uspemo, kad uspemo da otvorimo most, da li prvo šaljemo parazite napolje ili vraćamo svoje? Optimus i Arsi će da budu sveža lovina. Ako prvo njih uvedemo, skrepleti neće hteti napolje. Treba će nam neki mamac. Gde da nađemo mamac? Skrepleti su već smazali sve odavde. Spremaju se za ručak. Znaš li šta je najgore? Posle svih borbi s Decepticonima, pucnjave, treske i larme, ovako da nam se ugase iskre. Arsi, ovo možda nije kraj kome smo se nadali. Ali ako ovo zaista bude kraj, ako ćemo sada da se sjedinimo s Iskrom, Bila je čast boriti se s tobom, Optimus. Račete, pokreni ceo sistem! Kresni to! Zemaljski most. Aktiviran. Mamaca. Spremni za gladojelo? Dođite po njega! Dole! Dole! Pozvao bih vas unutra, ali mi je kuća u totalnom haosu. Kakav je bio mehanički status? Nivoi rastu. Odlično. Rafaele, dobro pazi na monitor Bumblebee-evog elektropulsa. Miko, proveri Bulkheadove priključke. Stabilan je. U redu su. možda bi i ti trebalo da se malo odmoriš, stari druže. Spasao si mnoge živote danas. Nisam to uspeo sam.
Imali smo sreće da se ova nezgoda desila baš u subotu. Naši prijatelji sa zemlje su možda mali, ali su jaki. Skreplet? Pauk! Je li ide po meni? Beži, beži, beži! Jel ona to vrišti kao devojčica?